Velika mi je čast što danas mogu da predstavim mame preduzetnice i što evo ovaj zakon sa izmenama podržava nas generalno. S obzirom da nam je jako teško i da postao jako trpi kada odemo na porodiljsko, eto ovo je jedna olakšavajuća okolnost da i tate mogu da tu uskoče, da pomognu i da koriste porodiljsko i da eto na neki način ne plaćamo sada iz svog budžeta doprinose. S obzirom da smo saznali pre neki dana, nismo imali vremena da dovoljno razmišljamo o tome, ali jeste stvarno dobra ideja, tako da moguće je da će sada tata malo preuzeti brigu o deci, da možemo eto, da se posvetimo više poslu.